Da li telefon, Wi-Fi, zračenje, 5G mreža zaista štete zdravlju i u kojoj meri? Zamislite ovako, legli ste da spavate, telefon vam je tu negde blizu glave, Wi-Fi router svetli negde u uglu sobe, Bluetooth slušalice su vam nekako ceo dan bile u ušima i onda naletite na video koji kaže zračenje iz telefona prži mozak. Wi-Fi izaziva nesanicu, na primjer. 5G uništava DNK. Telefon u džepu smanjuje plodnost. I sada čovek, kada pogleda sve te naslove, poprilično će da se uznemiri i znajte da tu sad ima neke istine, međutim, moramo pričati o činjenicama. I ajmo sad ovako redom. Danas ćemo da pričamo onako precizno, bez nekog senzacionalizma. Neću vam reći ni ono što vole da čuju paničari, sve nas struje i treba da živimo u pećini, jer jednostavno nije moguće, ali neću vam reći ni ono površno u smislu, ma ne brini, nosite telefon 24H uz vas. Ne. Istina je negde između. Pričamo o tome šta je elektromagnetno zračenje. Koja je razlika između zračenja telefona i, na primjer, rentgenskog zračenja? Šta su neke normalne vrednosti i da li i po kojim istraživanjima je dokazano ili nije da nešto od ovoga izaziva zaista rak? Zato što je bitno da shvatite da mi u našoj sada okolini imamo mnogo više od ova 3-4 uzroka, da kažem, koje sam ja nabrojao, koji vas zrače. Ali, ako krenemo redom, mi ćemo doći do velike paranoje, zato što ima puno toga šta ima smisla, šta je preterivanje, a što je potpuni mit. Pričat ćemo i o mitovima. Na početku, znajte da reč zračenje ne znači automatski i opasnost, jer ljudi, naročito kod nas, kada čuju zračenje, odmah se sete nuklearne elektrane, rengena, CT skenera, nekog radioaktivnog materijala ili oštećenja DNK. Ne. Znači, pojam zračenje u osnovi označava da se energija širi kroz prostor. Pazite, sunčeva svetlost je zračenje. Toplota koju osjećate od radijatora je infracrveno zračenje. Znači, radio, televizija, Wi-Fi, Bluetooth telefoni, mikrotalasi, sve su to jedne vrste i oblici elektromagnetnih talasa. Ključna stvar nije samo da li nešto zrači, nego koja je frekvenca, koja je energija, koja je izloženost. Jer pazite, elektromagnetni spektar možemo grubo da podelimo na dve važne grupe. Imamo ionizujuće zračenje. Tu spadaju ti rentgenski zraci, gama zraci, kosmički, ultraljubičasta zračenja. Ovo zračenje ima dovoljno energije da izbije elektrone iz atoma, da ošteti molekule DNK i zato može da poveća rizik od raka. Zato se ne radi rentgen i CT skener bez jakog razloga i non stop. Zato se i štitimo od jakog UV zračenja, naročito sada, jer nije isto sunce sada i, na primjer, pre 100 godina. Zato zdravstveni radnici koji rade u tim odeljenjima imaju zaštitu i te dozimetre i to je jedna priča. Druga grupa je neionizujuće zračenje. Tu spada radiotalas, Wi-Fi, Bluetooth, mobilni signal, mikrotalasi, infracrveno zračenje i vidljiva svetlost. Znači, ovo nema dovoljno energije da direktno kida DNK kao, na primjer, rentgen zraka. I ovo je prva velika tačka koju morate da razumete. Telefon i Wi-Fi nisu ista kategorija rizika kao rentgen, CT skener ili gama zračenje. To ne znači, pazite me sad, znači to ne znači da treba da ih ignorišete. U smislu da budete non stop izloženi. Ne. Ali ne smemo da mešamo pojmove. Kada dođemo do telefona, i sada neko će reći prži mozak. Često se to priča po internetu. Znači, Wi-Fi, ako neko kaže radi kao mikrotalasne ili kuvati glavu, to zvuči dramatično, ali naučno ako pričamo, to nije baš precizno. Činjenica je da telefon koristi radiofrekventno elektromagnetno zračenje i da deo te energije telo svakako apsorbuje. To ćete sigurno da primetite i kad držite telefon blizu glave, zato je dobro da malo odaljite ili da koristite one žičane slušalice, ali znajte da najpoznatiji potvrđeni efekt radiofrekventne energije je zagrevanje tkiva. I to je to. Znači, količina energije iz telefona je neuporedivo manja iz one koju ima, na primjer, mikrotalasna rerna. A mikrotalasnu rernu koriste dosta ljudi i ona koristi veliku energiju da bi zagrejala hranu. Telefon emituje manji signal, slabi signal, najčešće u tim promenljivim impulsima, jer samo pokušava da komunicira sa baznom stanicom. Zato je važno razlikovati stvari. Znači, postoji elektromagnetni signal, a drugo je nešto, taj signal je dovoljno snažan da napravi dokazanu štetu u telu.
Vi svakako kod mobilnih telefona imate tamo i uputstvo gde stoji da je potrebno malo da budu udaljeni od tela. Znači, oni zrače, ali ne u toj meri koliko bi sada ljudi, hej, ubiće me. Znači, veliki deo regulative se upravo bavi time da izloženost ostane ispod granica i zato, da kažem, kontrolne te, da kažem, neke i studije i timovi se bave, kada izađe nov telefon, da provere, znači, gde i dokle ide to zračenje. Jer telefoni emituju to radiofrekventno zračenje u neionizujućem delu spektra. A energija tog zračenja je preniska da direktno ošteti DNK. Znači, potvrđeno je da se radi ovo lokalno zagrevanje, ali ne dovoljno da merljivo podigne centralnu temperaturu tela. Znači, vama može da se zagreje dlan, glava, ali ne celokupna vaša temperatura. To je, znači, zvaničan stav. Ja pričam ono što je naučno potvrđeno. Kada pričamo do pojma koji treba da znate, to je ta specifična stopa apsorpcije. Znači, to nam pokazuje koliko radiofrekventne energije telo apsorbuje iz bilo kojih uređaja oko nas. Izloženo je, to jest izraženo je u vatima po kilogramu tkiva. Zato svaki telefon mora da prođe ta testiranja. I sada imate u Americi prosečno koliko grama znači može da ide, u Evropi se koristi neki drugačiji standardi i imate svakako za delove tela. Sada, da ne idem u te neke brojke, to vam ništa toliko ne znači. Suština je da smernice pokrivaju ta radiofrekventna polja od 100 kHz do 300 GHz, uključujući sve ovo što sam nabrojao, i Wi-Fi, Bluetooth, mobilne telefone, bazne stanice i tako dalje. To ne znači da je svaki telefon isti. Neki modeli imaju veću ovu vrednost, neki nižu. To možete svakako da proverite u tehničkoj dokumentaciji ili na sajtu proizvođača. Važno je da razumete sledeće. Znači, to nije mera koliko će ko da vam izazove koju bolest, ne, nego mera apsorpcije energije pod određenim uslovima testiranja. I zato imamo razne priče gde je možda neki telefon bio povučen, pa se onda sredilo, softverski ili ovako onako, to njegovo zračenje i sredilo se sve. Kada pričamo o raku, telefon izaziva tumor i tako dalje, znači, velike analize ne navode da ima dokaza da je upotreba mobilnih telefona izazvala rak mozga ili neki rak negde kod ljudi. Znači, rezultati nekih studija jesu mešoviti, ali velike neke epidemiološke studije ukupno ne pokazuju jasnu povezanost, tako da, ako pričamo o celoj ovoj priči, ponavljam, znači, moramo da napravimo granicu između dece, tinejdžera, odraslih ljudi. Zato što, ako se sada vraćamo u istoriju, mi ove telefone imamo tek nekih 20-30 godina. Znači, za neke duže, veće studije potrebno je još vremena da se tačno, da kažem, napravi povezanost između toga da li su možda telefoni bili ti koji su napravili rak ili neko drugo oštećenje. Ali to ne znači da je apsolutno ovo bezbedno. Ne. Pitanje treba da glasi, da li nauka treba da nastavi da prati ovu temu? Svakako da, naročito zato što deca koriste sada telefone jako puno i ovo je tema koja je možda već za 3 meseca od izlaska ovog videa, možda će se promeniti narativ, ako izađe neka nova studija. Sve te krovne neke organizacije za istraživanje raka, one su svrstale radiofrekventno elektromagnetno, znači zračenje, u grupu moguće kancerogeno za ljude. Ljudi to često kada čuju kancer, odmah znači aha, rak. Znači ne. Postoje grupe gde naučne studije kažu postoje ograničeni dokazi ili signali koji ne mogu u potpunosti da se odbace, ali da šansa, pristrasnost i drugi faktori ne mogu biti isključeni. Znači, i levo i desno. Iz ove moje priče možete da shvatite da ovo nije crno-belo. Ne mogu da kažem 100% ne izaziva rak, ne mogu da kažem 100% izaziva rak. Ali, znači, čim se pominje potencijalno, znači da treba da svakako imate svest o tome koliko dnevno provodite vremena i koliko vaši najmiliji. Znači, treba da, kada pričamo, naročito je to 5G mreži, da li je to neka nova opasnost, novi strah? 5G je radiofrekventno neionizujuće zračenje. Znači, neke 5G frekvence su, da kažem, više od starijih onih, ali i dalje nisu ionizujuće. To znači da nemaju energiju kao sve ovo nabrojano UV, rentgen, gama i tako dalje. Kod viših frekvencija, apsorpcija je često
površnija, u smislu više se zadržava u koži i površinskim tkivima, manje ide duboko u tkivo. Znači, pitanje kod 5G nije da li je isto što i nuklearno, na primjer, zračenje. Naravno da nije. Ali da li su nivoji izloženosti ispod regulatornih granica, zato i postoje ta regulatorna tela, i sve to šta treba je to čovjek da pazi, gleda i vidi, i zato ne treba ući u neku paniku. Znači, kada pričamo o Wi-Fi ruteru, dolazimo do pitanja da li da ga gasim noću. Naučno gledano, on emituje, da kažem, taj neki radiofrekventni signal male snage. Izloženost od rutera obično je manja od izloženosti telefona koji držite uz glavu, jer ruter uglavnom daje, da kažem, tu negde oko njega, ali snaga opada sa udaljenošću. Ali ako vam ruter stoji 2-3 metra od kreveta, drastično je, znači, to manje nego, na primjer, kada je telefon non stop tu blizu vas kad spavate cele noći. Suština je da, kao što rekao, se radi na zagrevanju tkiva, a da istraživanja ne pokazuju konzistentne dokaze štetnih efekata. Važno je da sada, ako je vama lakše, ugasite Wi-Fi noću, ja ga prvi, znači, držim u suprotnom delu kuće gde je moj krevet. Znači, mi smo najmanje, da kažem, fizički tu pored njega. Ako vam smeta bilo šta, pomerite, znači nemojte da budu u spavaćoj sobi. Ako ga ne koristite, možete i da ga gasite. Ne verujem da će se pokvari, ali nemojte da sami sebi nabijate tenziju, znači Wi-Fi, gotovo, sad sam već ovo. Zato što vi imate toliko problema za vaš san, u smislu, gledate u ekran, bilo da je TV, bilo da je telefon, plavo svetlo, notifikacije, skok dopamina, scrollovanje, stres, kasno gledanje sadržaja, neredovna fizička aktivnost, loša hrana itd. Mi imamo toliko toga šta nas opterećuje da sada ako se hvatamo za sve, mi ćemo stvarno da odemo u jednu paranoju. Znači, potrebno je samo da svesno koristite vaš telefon. Ja lično ne bih i nikad ne spavam sa telefonom u spavaćoj sobi. Znači, telefon uvek ostaje u drugoj sobi što dalje. Isto važi i za ostale električne uređaje. Ne zato što je to sigurno šta će da ošteti mozak, nego zato što je nepotrebno. Vi možete da dobijete neku notifikaciju, da vas neko pozove, da vam ostane upaljen internet, bez veze da vam remeti sve to, a pritom svakako ima nekog zračenja. Znači, suština je da se fokusirate na glavne stvari. Da vi, na primer, radite neke osnove, a imate puno videa na mom kanalu, kada odbavite sve te osnove, pa ako imate vremena i mogućnosti, vi se onda bavite i ovom temom. Ali nemojte da pravite, da kažem, neki stres, neku tenziju sami sebi da nabijete. Suština je da pogledate u aplikaciji, svaki telefon ima aplikaciju, koliko vremena ste proveli na telefonu. Bluetooth uređaji generalno emituju mnogo manju snagu od mobilnih telefona, jer oni ne komuniciraju sa baznom stanicom koja je kilometrima daleko, pa mora da bije jak signal, nego sa telefonom koji je na 1,2 m. Nemojte da ih nosite po ceo dan, bez pauze. Ako pričate 2 sata dnevno, vidite, koristite speakerfon. A ako ne možete, onda žičane slušalice. Ja konkretno koristim one žičane, zato što ipak ima nekog zračenja. Ali, kombinujte i ono šta je mnogo važnije, kada pričamo o slušalicama, pazite na jačinu zvuka. Za slušalice je trenutno realniji i bolje dokazan problem oštećenje sluha zbog preglasnog slušanja i onda se i vi derete pa vas boli grlo, nego da kažem, od zračenja rak mozga. Znači, da zračenja ima. Sada, da li telefon u liftu može da ošteti mozak? Slično kao i što bi ovako oštetio, ali da li može da se poveća signal? Može. Zašto? Zato što je lift metalna kutija. Automatski signal sam telefon mora da ga pojača bazna stanica da bi pokušao da održi vezu. I to je suština, znači povećava se tu. Isto važi za podrum, za garažu, za auto, za voz, za zgradu sa debelim zidovima, neka ruralna mesta, zato praktično pravilo glasi. Ako imate jednu crticu signala, nemojte da vodite duge razgovore sa telefonom zalepljenim uz glavu, iz prostog razloga zato što onda mora sam signal da se pojačava. Koristite speakerfon, slušalice ili sačekajte bolji signal. Ovo je racionalno razmišljanje, samo da se smanji nepotrebna izloženost. Kada pričamo o onome, da držite telefon uz tebe. Kada pričamo o plodnosti, drugačija je priča u odnosu na rak mozga. Znači, postoje studije i meta-analize koje ukazuju da izloženost mobilnim telefonima može biti povezana sa smanjenjem kvaliteta spermatozoida, naročito pokretljivosti, vitalnosti i koncentracije. Znači, ima analiza, ako nosite već telefon, nosite ga možda u torbici, koja znači ima neki svoj sloj, pa da to malo odaljite od tela ili da visi onako vama u ruci. Danas, mi ne možemo samo telefon da okrivimo.
mi možemo danas da primetimo drastičan pad muških polnih hormona iz prostog razloga, zato što se ne krećemo, dosta je telefon uz prepone, stil života nam je takav, dosta ljudi je gojazno, dosta ljudi puši, pije alkohol, stres je katastrofa, ljudi imaju nekvalitetan san, loša ishrana, fizička neaktivnost. I onda neko pokušava da dobije dete i onda sad bude, jao, ne znam, eto, to je zbog telefona. A šta je sa svim ovim? Znači, sigurno da telefon odmaže, nemojte da pravite samo, eto, paniku od toga. Ovo zračenje podiže temperaturu. Testisi ne vole temperaturu. Zato sauna, vrele kupke, laptop u krilu, uska odeća, problematični materijali, sve je to problem za plodnost. Znači, nije sve zračenje, nekad je i do toplote. Kada pričamo o deci, suština je, deca nisu mali pa odrasli ljudi. Ne, njihov organizam se tek razvija. Glava je manja, tkiva su drugačija, navike se formiraju rano, a telefon se često koristi mnogo sati dnevno. Zato je drugačija njihova prilagođenost tom zračenju. Mi smo već, pod znacima navoda, stariji, već ozračeni ovim onim i mi smo se adaptirali. Dete nije. Nemojte da dajete deci telefone. Znači, ograničite im vreme ispred ekrana, ne samo zbog zračenja, nego zbog sna, zbog pažnje, zbog vida, zbog razvoja mozga, zbog zavisnosti od stimulacije, fizičke neaktivnosti i mentalnog zdravlja, zato što danas imamo porast raznoraznih bolesti kod dece, koja upravo to imaju, da kažem, izloženost telefonima, ne samo na konto zračenja. Sad, kada pričamo o toj elektrosenzitivnosti, neki ljudi osjećaju, da kažem, to zračenje, kod nekog može da bude to kao onaj nocebo, znači da sam sebe čovjek razboljeva, ali u suštini neko jeste osetljiv, zato što dođe negde gde je puno elektronike, gde je puno sprava, može biti i do njega s neke strane, a može biti i stvarno, iz prostog razloga zato što stvarno neko je osetljivi, neko ne. Isto kao što neko ima bolji miris, u smislu neko bolje vidi, neko bolje čuje, isto neko bolje osjeća i promenu, na primjer, pritiska krvnog. Zato, ako neko nešto kaže, nemojte da ismevate, svako ima različite simptome, svako ima različit tip organizma, šta može. Neko ima sposobnost da bude na -5 u majici na kratke rukave. Neko izađe na 10 stepeni u majici na kratke rukave i razboli se odmah. Znači, nismo svi isti. Znajte samo da cela ova priča o zračenju treba vama da bude poziv da samo gde god možete sebe rasteretite. Da odete, eto, bez telefona u šumu, da legnete na neku, bilo da je vaš travnjak ili neku livadu negde, samo malo da idete bosi, da pipnete neko drvo, čisto samo kada pričamo o tim zračenjima, da od zemlje uzmete ono šta vam treba, a da zemlji date ono šta vama ne treba. Zato što je priroda i napravljena da nas vrati u balans. I suština je, znači, da sve to gde se pominje glavobolja, umor, nesanica, anksioznost, ima mnogo uzroka. Znači, kao što rekoh, da li će tu biti stres, pa problemi sa kičmom, loš san, dehidratacija, kofein, ekrani, svetlo, hormoni. Idite radite laboratoriju s vremena na vreme. Znači, ima mnogo toga da uradite na prevenciji da se, znači, nešto popravi kod vas. Jer nemojte, molim vas, samo da padate na, da kažem, one lažne neke detoks varijante i tako dalje, jer ljudi su danas onako videli da se ljudi plašu u vezi ovih tema i onda vam prodaju sve i svašta. Što se tiče detoks programa, često se pomene negde i neko kaže ako imate teške metale u telu, onda vi pojačavate to zračenje od telefona od ovog do onog i onda morate naš detoks da kupite i ovamo namo. Znači, suština nema toliko kvalitetnih dokaza u smislu da bi se to predstavilo kao medicinska činjenica. Ne kažem da je 100% i jedno i drugo, ali znači polako sa tim detoks programima i tako dalje. Kada pričamo o nekim prostim stvarima kao što je preplanulost, sad to ne znam, štiti od ovog zračenja. Znači, melanin sam po sebi ima ulogu u zaštiti od UV zračenja, ali to ne treba da znači da se sunčate sad nenormalno da biste se zaštitili od Wi-Fi rutera. Znači, preterano čak izlaganje suncu danas je pojačivač, da kažem, dokazanog rizika za kožu. Ponavljam, zato što nama i ozonski omotač i raznorazne neke druge stvari nisu danas kao što su pre bili. I onda ljudi kažu, pre 50 godina, 60, go sam išao. Jeste, ali sve je bilo drugačije. Sada nije. Ne kažem da treba da se mažete sa kilo krema, taman posla, prirodna varijanta je uvek prirodna varijanta. Zato, a sada, kada sve sumiramo ovo, ima smisla da, znači, odvajate sebe od
tehnologije koliko možete, od tehnike, da vidite da vam spavaća soba bude apsolutno bez električnih uređaja, ne držite telefone uz sebe i eto, neke stvari koje možete da ograničite, vi uradite. Znači, nema ovde, da kažem, mesta panici, samo gledajte širu sliku, jer i da ima sve ovo, zračenje ovakvog onakvog, vaš imunitet, vaše sve ostale aktivnosti koje radite u toku dana će vas i zaštititi. Ali ako vi sve radite pogrešno, da ne nabrajam ponovo u vezi vašeg života, i onda sad se hvatate, ej, tipa, telefon me ozračio ili Wi-Fi će ovo, će ono, ne. Objasnio sam pojam, da se ne ponavljam, znači, sada tu zavisi od proizvođača, imate da kupite razne neke magnete, uređaje, koji, navodno, po nekim, sada ne mogu da tvrdim za neku firmu, ali smanjuju zračenja, jer vi imate i razna druga zračenja koje utiču na vas. Vi imate geopatogena zračenja, kojih se ljudi ne sete, a možda oni vam više smetaju. Možda imate podzemne vode i tako dalje, šta vam isto možda nešto smeta. Ako vam je ovaj video bio koristan, podelite ga nekome ko se plaši zračenja, ali i nekome ko misle da je svaka mera opreza glupost. Istina je negde između, znači, i panike i ignorisanja, i zato vas pozivam da istražujete, da razmišljate, da vidite kako možete da unapredite sebe, svoj život. Ostavite like, ostavite komentar, pretplatite se na kanal i hvala vam za svu pažnju, za sve što, eto, zajedno radimo da dođemo do što većeg broja ljudi i samim tim, čim imamo znanje, bit će bolje vama, bit će bolje meni, bit će bolje svima i veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.